Jesi li se dobro spremio za čitalačku značku? Dobro sam se spremio. Sve knjige koje sam pročitao su bile jako zanimljive i naučile su me puno mnogo novih stvari. Kaži mi, koje ste to knjige imali da pročitate? Imali smo da pročitamo Čarna i Nesvet, Doživlj mačka Toše, Vini Pu, Čarna i Nesvet i Pipi Duka Čaroka. Koja se tebi od tih knjiga najviše dopala? Pa svidjelo mi se mnogo Pipi Duga Čarapa i Čarma i Nesvet. Jel tu ima nekog junaka koji je tebi posebno interesantan? Pa u Čarni i Nesvet, Čarna i Nesvet, ta dva junaka, a u Pipi Duga Čarapu Pipi. Šta si ti to imala da spremiš za ovih nekoliko dana? Doživljaj mačka Toše, Pipi Duga Čarapu, Vini Pu, Čarna i Nesvet i Avram Bogdan Vodugaca. Koja se knjiga tebi najviše dopala? Pipi Duga Čarapa. Zbog čega? Pa, zbog Pipi. Kakva je ona? Pa, ona je snalažljiva, hrabra. Jel bi volela da budeš kao Pipi Duga Čarapa? Da. A da izgledaš kao ona? Ne. Ne, dobro. Šta si ti pročitao? Čarni Nesvec, Vini Pu, Avram Bogdan Vodu Gaze i Pipi. Pa dobro, vi ste svi čitali iste knjige, jel tako? Da. I koja se tebi knjiga najviše dopala? Čarni Nesvec. Zbog čega? Pa, bila mi je najzanimljivija. Šta ti se najviše dopalo u toj knjizi? Kad je Nesvec dobio ime. Kako je dobio ime? Po Bubi Rovcu. Odlično. Hoćeš li da znaš sva pitanja ovde koja ti se budu pala? Pa, da. Koja se tebi knjiga najviše dopala? Definitivno Pipi Duga Čarapa. Zbog čega Pipi? Zato što je Pipi nekako bila, kako to kažem, luda malo. I baš je bila zanimljiva. Jel bi volila da budeš kao Pipi? Da. U kojim situacijama? Pa, na primer, kad je upoznala Tomija i Janiku. To mi se najviše svidelo. Dobro. Jesi li se dobro pripremila za čitalačku značku? Sve knjige si pročitala? Da. Sva pitanja ćeš da znaš? Pa, da. Nadaš se, ali tako? Nadam se. Koliko knjiga ste ukupno imali da pročitate za čitalačku značku? Pet ili šest? Pet, mislim. Pet. Koja ti je od tih pet najbolja? Vini Zvani Pu. Zbog čega? Pa, Pu mi je najsmešniji. Zato što se zaglavio bio u ruku i... Ti si volala da gledaš crtače Vini Pua? Da. Dobro. Reci mi, koji lik od svih tih koje si upoznala kroz tih pet knjiga ti je najinteresantniji? Vini. Vini? Još neko? Pipi. Jesi li već učestvovala na čitalačkoj značku? Da. I kako, je li teško? No. Jesi li znala tada sva pitanja? Da. A sada hoćeš li znati? Mislim da hoćem.